sad ide taj zvuk. O da, ajde da počnemo novi video. Pre 3 meseca sam snimio video 8 stvari koje uništavaju tvoju produktivnost, editovao sam ga, spreman je bio za upload te nedelje i od tada sam samo nestao. Uopšte ga nisam uploadovao. Zašto? Na ovom kanalu, pored toga što vam delim svoje višegodišnje iskustvo iz sveta fotografije, retuširanja, snimanja i editovanja videa, uvek vam iskreno govorim o svemu šta mislim i kako se osjećam. Tada kada sam hteo da uploadujem taj video, jednostavno se nisam osetio da je to bilo u redu. Nisam hteo da uploadujem ništa isforsirano i šta sam zapravo tada uradio. Primenio sam sam svoje primere iz tog videa. Koji su to savjeti i kako da vaša produktivnost ne pada u vodu, sad ćemo da pričamo o svemu tome. Svako se žali na nešto, to je nemoguće izbeći, ali kada je zapravo dosta? Onda kada to postane kočnica za napredak. Jedno je podeliti problem sa nekim, izbaciti to iz sebe kao ventil i prionuti na rešavanje tog problema, ali drugo je kada se samo žalite, bez ikakve želje za samo usavršavanje. Već nekoliko proteklih godina ćutim, ne žalim se, smetaju mi određene stvari i imao sam 2 izbora. Da se žalim i tako da trošim energiju svoju uzaludno ili da krenem da radim sve šta mogu i što je u mojoj moći, da to promenim i učinim da se uopšte ne osetim tako. Kao što pretpostavljate, uradio sam baš to, stao sam, razmislio sam koje korake treba da uradim i prvi korak je bio baš taj. Reći ne svemu što me čini da se osjećam loše. Kako zapravo overthinking utiče na mene i šta je mene to sprečilo u proteklih 6 godina od kad se svesno borim protiv toga? Utiče loše na mene i na moju produktivnost tako što umjesto da uradim nešto, ja smišljam previše scenarija dok ne nađem najbolji i onda tako sebe izgubim u mislima, vreme prođe i ne uradim ništa. Koje je moje rešenje bilo? Pa otprilike idi i uradi nešto po tom pitanju. Veoma prosto. Konkretno, otišao sam da uradim ono što mene čini srećnim, što je moj savjet vama isto. Pre par godina, kad nas je zatrefila Gorgonzola 19, otkrio sam jedan longboard koji mi se svideo i najzad sam došao u posjed tog longboarda. Želim reći, to mi je bio fokus tokom tog perioda, jer u suprotnom, moje misli bi bile svuda i to nikada meni nije bilo prijatno. Znate ono što govorim na kraju svakog videa, stay focused, to je bukvalno ono što je mene sačuvalo i pomoglo da moj overthinking mene ne uništi u ovih proteklih nekoliko godina i da to utiče loše na kreativnost, što je u suštini tema ovog videa. Kako ne bih previše odužio ovaj video, spojit ću par savjeta u jedan isti. Danas u digitalnom dobu, kada većina ljudi sve gleda preko pametnih telefona, to može da ubije produktivnost. Ako u prevelikoj meri gledamo televiziju ili scrollujemo Reels ili TikTok, onda to isto vreme gubimo, ali kažem, ako previše to radimo. Ja uvek kažem da tražite inspiraciju, da ne čekate da vam ona sama dođe, ali iako možda zvuči kontradiktorno, gledajte Reels, gledajte TikTok, gledajte YouTube kanale, gledajte druge fotografe kako oni stvaraju fotografije. Pronađite inspiraciju u tuđim radovima, ali, kao što rekoh, tu je akcenat. Vidite nešto, inspirišite se, nemojte predugo da trošite vrijeme samo gledajući i mnogo manje vremena da radite, jer cilj nije da jurite lajkove i da vam drugi ljudi na internetima govore da li je vaš rad dobar ili nije. Ne trudite se da udovoljite svima, jer tako na kraju nećete nikome. Pronađite svoj stil, ovome redovno govorim na ovom kanalu, uzmi neku ideju i onda dodaj neku svoju notu. Kako kaže tekst jedne pesme, svaka pametna reč odavno rečena je već, stoga uradite ono što vas ispunjava. Naučite pravila kompozicije, naučite kako da editujete boje, naučite kako da imate bokeh, naučite kako da imate priču na vašim fotkama i onda sva ta pravila prekršite. Čemu zapravo pričam? Znajte zašto ste sve to uradili, eksperimentišite
I ne morate uvek da se vodite samo po određenom pravilu. Znači, promenite šater, promenite blendu, fotkajte sa blicom u različitim vremenskim uslovima u sred bela dana. Vidite, eksperimentišite kako to izgleda na vašim fotkama. Neće svaki put, iskreno budem, ovo da bude dobro, ali kroz taj proces eksperimentisanja, verujem da će sigurno nam se stvori neka ideja sa strane. I ovo je jedan od načina kako ja makar radim i što je meni zapravo pomoglo da kroz sve ove godine fotografija i dalje opstane kao jedna od najvećih strasti u mom životu. I na mom Instagramu možete vidjeti zapravo kako sve to izgleda, jer sve ove ideje što vama govorim, ja ih isto primenjujem. Izlazak iz zone komfora nije lak, ali čini čuda. I gdje sam zapravo bio ovog leta, ovih 100-ak dana, otprilike tih 3 nešto meseca, ovaj letnji raspust? Otišao sam do Bugarske, bio sam tamo sa prijateljima, provozao sam se, sklopio sam novi longboard, imao sam svirku sa bendom zapravo isto ovog leta, uživali smo i za Go Skateboarding Day, što fun fact, patike koje nosim su inače organizovale prvi Go Skateboarding Day kada je dugodnevnica, ali imat ćemo poseban video i o svemu tome kasnije. Također i za summit ove godine u posjetu mi je došla ekipa, uživali smo i na kiši i na suvom smo vozili, ali naravno i nisam batalio svoje poslove. Imao sam dosta fotkanja, imao sam dosta snimanja, ali znatno više vremena sam provodio da radim ono što volim, odnosno da uživam radivši neke druge stvari što su mi zapravo hobi. Nisam toliko vlogovao, ali imam dosta snimaka koje mogu da podelim sa vama i koje sada možete da vidite na ekranima kako je zapravo izgledalo ovo leto, ali naravno očekujte da će da bude još videa jer uzeo sam i rođendanski poklon par mjeseci ranije i bit će review o ovom rancu. Također imam i u planu jedno putovanje, odnosno imam prvi let avionom, to će biti zanimljivo iskustvo i naravno planiram opet posjetiti svoje prijatelje u Bugarskoj zato što eto blizu su, super su likovi, ljudi i sa njima tamo voziti je pravo uživanje. I još jedna tema koja može da se spomene jeste na vašu produktivnost može da utiče mišljenje drugih ljudi. Šta mislim? Svi se danas porede sa nekim, recimo ovaj vozi bolje longboard od mene, ili ovaj može da radi više flipova na skejtu, ili ovaj putuje više, ili ima bolja kola, radi bolje portrete. Ali brate mili i sestro draga, nemoj da se porediš i šta te briga što drugi ljudi misle. Imaš dosta kvaliteta u vezi sebe koje sigurno zanemaruješ i fora je samo pronaći ljude kojima to treba da plasiraš. Zato što, kako kažu, svaka roba ima svog kupca, pronaći ćeš i ti isto, naravno. Ako sada, recimo, fotkaš i nema više na tržištu toliko potražnja, što dolaze neki novi klinci koji će to da rade za 10-20 evra za džabe, treba da napreduješ i da pronađeš nove klijente koji cene to što ti radiš i naravno da ti možeš da naplatiš onoliko koliko zapravo vrediš. Kako da u današnjem vremenu, kada svi ljudi imaju previše mišljenja o svemu i svačemu i umeju da ti kažu i kada ih ne pitaš, šta zapravo tada raditi? Najbolji način jeste da se, kao što rekoh, podsjetiš uvek toga i fokusiraš na sebe i da znaš koji je tvoj cilj. Naravno, kada dođu drugi ljudi sa lepim komplimentima, evo recimo primjer, vozim longboard pre neki dan i priđe mi lik, znači ja fokusiram toliko na trik, idem napred nazad, snimam se vamo za Reels i dođe i kaže, brate, izvini što te prekidam, ali ti si meni inspirisao da kupim prvi fotoaparat i tvoj kanal je mene dosta naučio, hvala ti na tome. I sad ja onako stojim u trenutku, totalno izbezumljen i šta da kažem čoveku, toliko sam bio oduševljen da tada, do tada, dobio sam ja poruke od vas i na Instagramu i u komentarima na YouTubeu i uvek mi jeste lepo to da pročitam. Ali ovako uživo, da me neko presretne, to je nešto što iskreno nisam navikao. Osjećaj jeste lep kada ovakve ljude čuješ, ali opet i na kraju dana
dobijao ili ne dobijao takve komplimente je ista moja poruka. Šta drugi ljudi misle u odnosu na ono šta ti misliš, to je što trebaš, da razmisliš. I to nas dovodi do sponzora današnjeg videa, a to su Jon Wulfric Lightroom preseti. Odavno sam rekao kada ovaj kanal bude dogurao do prvih 1000 subscribera, neko od vas može da osvoji moje Lightroom presete. Imate da preuzmete jedan na mom kanalu za džabe, ali dole u komentaru lajkovaću, to jest pinovaću, komentar ko je zapravo dobio moje Lightroom presete, znači full pack, sve presete i naravno možete da me zapratite na Instagramu gdje možete da vidite moje radove i uskoro će da bude i giveaway gdje možete osvojiti neke vredne i korisne nagrade. Naravno, nemojte zaboraviti da lajkujete ovaj video, možete da ga podelite sa svojim prijateljima, ko želi da nauči malo više o fotografiji, napišite mi neki komentar, bilo šta, hranimo algoritam, pomažemo kanalu da raste i naravno, šta drugo još mogu da vam kažem, osim vidimo se u sljedećoj epizodi. Naravno, zapratite me ako niste i kliknite zvonce, ne propustite naredni video i do tada, stay sharp and stay focused. Paka.